Mislim da smo došli do neke vrste kompromisnog rešenja kojim sam lično veoma zadovoljan i smatram da je veoma važan za našu stranu, ali ću najpre o činjenicama, a onda o našim utiscima i komentarima. Dakle, obe strane su se dogovorile da se Rosu povuku sa Jarinja i Brnjaka, simultano sa uklanjanjem barikada 2. oktobra od 8 sati i da se najkasnije povlačenje ROS jedinica završi do 16 sati tog dana. KFOR će svoje snage postaviti na i pre same implementacije na Jarinje i Brnjak i ostaće oko 2 nedelje da bi sačuvao sigurnost okruženja i slobodu kretanja. To je tačka 1. Od 4. oktobra od 8 sati uspostavlja se takozvani stiker režim, nalepnice režim, objasniću sve o čemu se radi, kao privremena mera pre konačnog rešenja. To konačno rešenje je odloženo na neko vreme, o čemu ćemo tek da vodimo razgovore u Briselu, što smatram velikim, velikim uspehom naše strane. Radna grupa koju će činiti predstavnici Evropske unije, Beograda i Prištine, pod predsedavanjem Evropske unije, biće ustanovljena i tražiće trajno rešenje za tablice na osnovu evropskih standarda i prakse. Prvi sastanak radne grupe biće održan 21. oktobra u Briselu. U 6 meseci od prvog sastanka radna grupa će prezentovati svoje nalaze i konačno rešenje za najviši nivo dijaloškog formata. I želim da vam dam kompletnu informaciju, sad vas molim da proverite tačno, da ne kažem. Što se Geoksa i Vranja tiče, do sada je obavljeno 390 intervjua za kompaniju Teklas, od toga 105 je već primljeno, a ukupno 250, dakle, su u procesu primanja. To je, mi smo očekivali do kraja godine 250, verujemo da će pre kraja godine biti već 350 u Teklasu primljeno. Radimo sa Nemcima na drugim kompanijama i mislim da ćemo na najbrži i najbolji mogući način tu jednu veoma bolnu i tešku temu za nas uspeti da prevaziđemo i da napravimo dobar rezultat. Ti ljudi koji tih, a verujemo da će ići preko 500 ljudi u Teklas, čak i 600 ljudi u Teklas na kraju, će imati značajno veću platu, gotovo 60-65% veću platu nego što su imali u Geoksu.